Danas slažem na sve 24 sata, a čak ću morati i policiju da slažem. Možda završim u zatvoru. Ovo sam ja i pogledajte samo koliki mi je nos. To je zato što sam najveći lažov. Vidite ovako, sad se ljubimo sa našom devojkom. Nisam siguran da li je devojka ili varamo našu trenutnu. Sad ćemo da vidimo. Izgleda da. Šta god da se desi ljudi, ja ću morati da slažem. Spustili smo se trenutno ispod. Ovo je devojka od koje se krijemo, koja ne zna da imamo malo pre drugu, a gled nosina kolika mi je. Već sam lagao ko zna koliko, tako da ja treba sad da se pomeram i da nekako izađem iz ove prostorije, zato što pogledajte samo njenu facu. Ona nas gleda i u fazonu je, gde je ovaj moj muž, šta se dešava? Samo tišina ljudi, nemojte joj reći, molim vas, da je iza neko totalno drugi. Dobro je, uspeli smo da pobegnemo nekako. Ali mislim da nas je uhvatila. Gde si bio ceo dan? Možemo reći pod jedan da smo bili kod bivše devojke ili pod dva da smo bili kod druga. Naravno da ćemo da slažemo i da ćemo reći da smo bili kod druga. Kakve bivše devojke, žena, šta misliš? Mislim, bio sam kod druga, logično. Jao ne, jeste videli ovo, imamo poljubac na licu. Nije skontala valjda. Da, primetila sam poljubac. Čije je to? Reći ćemo da je od mame. Mama me je poljubila i ostalo je tu. Ja se stvarno izvinjavam. Dobro je, skontala da se ljudi. To jest nije nas kontala, prošli smo. Ovo je bilo već za dlako, tek smo počeli. Na sve moram da slažem i cilj je da mi se nos poveća do kraja. Ova cela linija je nos koju ja moram da povećam do kraja. Sljedeća stvar je da prankujemo devojku. Znači imamo ženu u kući koja nas čeka, ali mi ćemo prankovati devojku, okej. Okay. Stavit ćemo joj ovdje neku iglu. Jao, izbušio sam je celu flašu. Sad kad bude htjela da sipa, sve će da se isprosipa. Zapalit ćemo celu kuću. I sad umjesto vode mogu da izaberem da li da bude tepso za pranje ili neki sprej. Može sprej da napravi još veću vatru. Au, ne. Žado, još veća vatra. Okej, nos nam se povećao, to je bitno. Meni je cilj da do kraja videa imam najveći nos na planeti Zemlji, ali da ne završim u zatvoru zbog laganja. Pazite ovako, vozimo trenutno auto. Za sad je sve okej, policija iza. Ne, znao sam. Ljudi, tačno sam znao da će se nešto sa policijom desiti. Zaustavili su me i sad će da me pitaju nešto. A ne, ja sam policajac. Reći ćemo ovom liku da je bio previše brz i da smo ga zato zaustavili. Ja sam zaboravio da je moj posao policajac u ovoj igri. A sad je vreme. Čekaj, šta? Jel on to nama htio da da pare? Dajem ti 100 evra da mi ne napišeš kaznu. Pazi ti njega, hoće da mi da 100 evra, a da ne dobije kaznu. Nema. Sad ćeš biti uhapšen, ideš sa mnom u policiju. Tako, mislim da je vreme za zatvor. To je to, uhapsili smo ga. Ali sam trebao da slažem nešto, ja sam zaboravio da sam ja lažom. Stanite, sada svi uništite like. Ovo će biti laž jer lažem ceo dan. Stvorit ću se ja u vašoj sobi i daću vam novi Rockfam radac ako ostavite like samo. Možda i nije laž, probajte. Biće smešno ako se zapravo stvorim iza vas. Pazi ovako sad, trenutno smo negdje u nekom kafiću, ali me se zove žena. Jao, ja ne mogu da verujem. Znači ja sam toliki lažom da ja trenutno sedim sa drugom i sa njegovom devojkom ili sa nekom mojom drugom, nisam siguran. I žena me pita kao, gde si, šta se dešava? Ona je u bolnici i porađa se. Sesaš, mi smo najgori na svetu. Sad možemo da kažemo, kasnili smo jer nismo našli ključ od auta ili da je bila gužva u saobraćaju. Reći ćemo da je bila gužva, ključ zvuči previše nerealno. Tako da će nas razumeti žena, nadam se. Jao, ja ne mogu da verujem, nismo došli na poređaj, jel moguće? Pazi nosina kolika mi je, ljudi kao ništa, znaš, svi normalno hodaju, a ja imam nos ovolki. I sad ja treba da izguram bebu, jel ti mene zezaš? Ajde guraj, ja ne mogu da verujem. Ispala je! Čekaj, kako nam je beba? Stani malo, ovo malo nema smisla. Mama ima beoten, mi isto imamo beoten kože kako dete ima crni ten. Znači da vjerovatno ne znam šta god da se ovdje desilo. Reći ćemo da je lepa, eto to je to. Iako baš nije našeg... Da, ali okej. Okay. Čekaj. Ovo novo naše dete koje malo čudno izgleda, hoće da ide u Disneyland. Možemo da kažemo da je mama alergična na Disneyland ili da nemamo para. Ajde i kažemo da je mama alergična i da će dobiti alergiju od Disneylanda. To nema smisla i nema veze. Beba će sve da poveruje. Zašto ima slinu iz nosa? Gle ovo. Daj, obriši je. Otišla je. Jao, čao, vidimo se. A sad vidite kako jedemo sendvič. Mislim, jao, ne, opet ona. Mogu ja malo, please? Hoće dete da uzme hranu, a mi smo najveći lažov, tako da moramo da slažemo. Možemo reći da je previše ljuto ili da je samo gadno. Reći ćemo da je ljuto, to zvuči kao dobra stvar, jer znate, deca ne vole ljuto. Tako da to je to. Evo, otišla je, to mi reci. Dobro je. Ja ne verujem. Znači, lažemo i sopstveno dete. Ovo je tako čudno. A nos samo raste i nestaje. A ovo nije laž. Haronu i njemu je stigla nova kolekcija, koju vi sad možete poručiti na Rockfam shopu. Tako da trkite brzo na sajt i uzmite vaš komplet radac dok je još uvek tu. Škola je već uveliko počela. Zato čim vam stigne, odmah mi šaljite slike kao njih dvojica da vas pozdravim u sljedećem klipu. Ali ne zaboravite da ostavite subscribe, jer dosta vas možda i ne vidi kad vas pozdravim. Tako da nadam se da će njih dvojica vidjeti ovaj klip. A vi im šaljite ako ih poznajete. Okej, pazi ovako sad. Vreme je za spavanje. Znači, sedmem uveče, ali dete neće da spava. Neću da spavam! Možemo da izabranimo internet mjesec dana ili da pošaljemo nekog demona da je napadne. Okej, okay, može to zvuči kao nešto što bi ja rekao. Oh my god, nosi na kolka mi je.
Jao, kako sam glup, sad neće spavati jer se boji strašnih duhova i šta već, kako sam glup. Znači, ipak treba da im zabranim internet mjesec dana i onda će vjerovatno spavati. Sad nema duhova. Ajde bre, ja kad pričam sa ljudima, ja njih udaram nosom, 100%. Stojite ispred mene i ja vas lupim odavde. Okej, sad je vreme da dođemo mi da spavamo. Dobro. Upala da mi je, kao što vidite, čerka u sobu i pitala je šta se dešava? Samo ćemo reći da smo se potukli jer nema pojma. Jednostavno bili smo u svađi i to je to. Ajde sad idi spavaj, beži. Ja ne mogu, ovo najčudnije igrice ikad. Šta je sljedeće što ćemo morati da slažemo? Okej, sad smo na poslu, ja ne znam kako gledam u laptop kad nam je nos skoro veći od svega. Lupam moj ekran vjerovatno. Direktor je došao. Au, neki problem se desio. Okej, da vidimo šta ćemo sad morati da slažemo. A morat ćemo da prankujemo direktora. Najel moguće, pa dobit ću otkaz. Stavit ću mu bananu ovdje dole, tako da kad bude krenuo da hoda ima da padne odba. To je to, jedna stvar. Please, još jedan prank, samo još jedan, molim te, nije mu ništa, vidi, ovo ustava je sve normalno. Možemo još nešto. Stavit ćemo mu ovdje sveću da se ispeče kad sedne. Gle, kolika je sveća, a ne, manje je. Dobro, dobro, dobro. Zapalio se malo. I nismo dobili otkaz. Čekaj, što se dešava ovdje? A, okej, okay, sada smo sa našom ženom napolju i sa čerkom. Pitao nas je neki totalno random lik napolju. Jel mogu da pozovim telefon? Treba da pozovem nekog. A, hoće da uzme moj telefon da zove. Možemo reći kako nemamo baterije na telefonu ili kako trenutno pričamo na telefon jer ga držimo trenutno u ruci, vidite ga ovdje. Reći ćemo da smo u drugom pozivu jer već držimo telefon u ruci. Jao, kako sam glup, pa ne pričam ni sa kim. Ja ne mogu da verujem. Ali ne pričaš ni sa kim, crn ti ekran. Jao, brate. Stani, moram opet, izvini, moram da slažem. Malo bolje da slažem. Reći ćemo kako nemamo baterije zato što je crn ekran i jednostavno se vidi kako jednostavno ne radi. A sad je vreme za sladoled. Okej, okay. Pazi ovako, dete hoće sladoled. Tata, kupi mi ovo, molim te. Ne znam zašto još uvek nismo obrisali slinu, pogledajte sline iz nosa od kad se rodila. Možemo joj reći da će dobiti ako jede brokoli u kući ili da joj kažemo da su ljudi ružni kad jedu sladoled. Reći ćemo kako su ljudi ružni zbog toga. Jao, samo će skontati da ljudi zapravo nisu, da su najnormalniji. Kaže kako ona zapravo lepa. Okej, okay, svaki odgovor pogrešim. Ješćeš brokoli kući pa tek onda možda dobiješ sladoled. E, to je rješenje. Malo je besna beba. Hoće mi nekad obrisati slinu. Šta je sljedeće? E, zove nas prijatelj da idemo na neku utakmicu. Dobro, ali ne, dete, opet. Tata, please, nauči me matematiku. Možemo sad da je slažemo, da kažemo kako idemo kod prijatelja koji je bolestan ili da moramo hitno na posao, nešto je jako bitno. Reći ćemo kako je naš prijatelj bolestan i moramo kod njega. Ja da sam dete, ja bih rekao, čak šta, prijatelj ti je bitniji od mene, ne razumem. Ali ovo je uspjelo, tako da pobegli smo. Ja ne verujem. Sad smo vozili i sve je okej. Osim ako se negdje... lupili smo auto drugi. Jao, ja ne verujem. Došli smo kući, ne možemo da hodamo. Jedna noga nam je polomljena. Šta se desilo s autom? Žena pita šta se desilo s autom, a ja ne mogu da hodam. Jel moguće? Možemo reći da nas je neko udario ili da su se kočnice pokvarile. Reći ćemo da su se kočnice pokvarile. To zvuči mnogo bolje, jer ja sam kao pokušao da kočim, ali nije uspjelo. Dobro je. Žena nas je prihvatila, rekla u fazonu, ajde pomoći ću ti ja. A gledam nos. Kad ležimo u krevetu, nos do plafona ide. Kliknite svi obavezno gore na sljedeći video i ne zaboravite da je novi ranac sada na šopu.